Tako da se vraćamo u studio. Ja ću da idem u penziju i da spavam s medvedima tamo. Ja mi svu sreću želim, pa kako, eto, vaša želja. Dobro, sa nama u studiju gospodin Stevan Karanac, solista Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Carmen se vraća, odnosno Carmen će sada biti pred novosadskom publikom. Da li je to vaša ideja i kako očekujete da će i proteći ova predstava? Da li ste vi spremni, da li je pozorište spremno, da li je publika spremna? Da, sve je već spremno. Mi smo završili sa procesom proba. Karte su za premijeru rasprodate, tako da sam siguran da je i publika spremna. Zapravo i za sada već treću predstavu su karte rasprodate koje će se održati 3. oktobra, ali je zato pozorište odlučilo da postavi još jedan termin, tako da se i 1. oktobra igra još jedna predstava za koju još uvijek ima karata. Dakle, 30. septembra je u stvari prva. Da, to je premijera. Znate šta, kažu uglavnom, ako je generalna proba loša, premijera bude fantastična. Kakva je bila generalna proba? Mislim da će premijera biti fantastična. Dobro, to je dosta nam o tome i govori. Dakle, proširili ste na 3 datuma. Svako koji je, naravno, raspoložen, ko želi, može da dođe i da pogleda. Kažete da je sve spremno, a sad ono što je najvažnije, da li su solisti spremni? Da, solisti su spremni već duže vreme. Mi svi jako dugo i čekamo da se ovaj naslov postavi u Srpskom narodnom pozorištu i generalno smatramo da jedna ozbiljna operska kuća ne može da drži repertoar bez jednog takvog naslova. Ja se potpuno slažem sa vama. Dakle, Carmen će zablistati 30. septembra, 1. datuma, jel, pred novosadskom publikom. Mi vam naravno želimo svu sreću i punu salu. Hoće biti gostovanje u Beogradu? Za sada nemamo takve informacije, ali ne bi me... Možda će Madalenijanom da zove. Znala bi ja, ne vredite ništa. Hvala vam, gospodine Karanac, što ste bili gost jutarnjeg programa televizije Happy.